Da, imamo dosta povređenih igrača, imamo, tu je Dušan Simonović koji ima problem, Vukas i on teško radi, ne može da postigne na treninzi, ali opet borimo se pa nadamo se da će druga polusezona da bude bolje i efikasnija. Imamo skor od 4 izgubljene, 2 pobjede, šta je tu i sad? Ima dosta mladih igrača i ima dosta potencijala koji stvarno mogu da bude igrači, samo treba s njima da se radi. A imaju i volju i želju i mogu da kažem, s obzirom da idu u školu, dolazi na ti treninzi kasno od 11-10 kad nam se padne i to je malo tu, dođemo na trening, nekad 8, nekad 10, nekad dođemo 12, nekad 4, ali to je sve zbog termina, kasno termina, 10 sata, ako će da dođe sutra u školu i da idu u trening.